političare često kritikuju zbog toga što lako menjaju stavove i izbjegavaju da konkretno odgovore na postavljena pitanja. Većina zaista i jeste takva, ali jedan čovjek ipak nije. Ne taj čovjek, već jedan drugi čovjek. U stvari, zamenik čovjeka. Gospodin Goran Vesić uvek ima konkretan odgovor na svako pitanje koje mu se postavi. Đilas. Dragan Đilas organizovao tu grupu huligana. Prvo želim da vam kažem, sam ja danas podneo krivičnu prijavu protiv Dragana Đilasa. I protiv Dragana Đilasa i zbog postrekavanja. Naprosto ide iz mozga Dragana Đilasa. A ovo što Dragan Đilas pokušava da radi, želim, to je sledeći je Dragan Đilas. To je ta nacionalno-socijalistička ideologija koju Dragan Đilas vodi građanima. A njemu šef Dragan Đilas. Ali ovo što je pokušao da uradi Dragan Đilas, da se seća da su novine bile pune toga da Đilas porodični nasilnik. Znači, Đilasu je najveći, pa da je Đilas koji je najveći kriminalac u zemlji, to vam izgleda kako Đilas razume politiku. To samo govori kako Đilas razume politiku. On je život i smrt, razumete? To je Dragan Đilas. A kada ludaci kao Dragan Đilas, znači Dragan Đilas vam je poznat. Znate šta je problem Dragana Đilasa? E sad, pošto Dragan Đilas, uvek to mogu da dobijem, ali ne Dragan Đilas. Znači, Dragan Đilas mora nešto da izmisli, pa to je Đilas. Pa se sećate tih laži koje je iznosio taj isti Đilas? Ja nisam Dragan Đilas. Kako da vam kažem da sam video i onoga Dragana Đilasa na Marsu. I da, i kao što oni, to vam isti kvalitet tvrdnje, kako bi rekao Dragan Đilas, znači ja nisam Dragan Đilas. Tako posla je Dragan Đilas. Kažem, nismo mi Dragan Đilas. Meni je žao što se tim nisu bavili Đilas i naši prethodnici, ali njegov šef Dragan Đilas. E koju politiku mogu da ponude Đilas, samo se gradili računi firmi Dragana Đilasa, znači da li će Draganu Đilasu biti dobro ili svim građanima Srbije. Draganu Đilasu, Dragana Đilasu je sve politika, da samo njemu bude dobro. Ili Vesić ima neku govornu manu, ili je upravo u emisiji Fokus izgovorio Đilas 37 puta. On je postavio novi svetski rekord u brzom pominjanju Đilasa. 1,77 Đilasa po minutu. Pa to vam je jedan Đilas na svake 33 sekunde. Dame i gospodo, reći ću nešto što Vesiću nikad niko nije rekao. Bravo, bravo Gorane, bravo Gorane! Hajde, ako Bog da! Pa do kraja godine da doguramo i do tih famoznih 500 evra, ovih, Bože, do dva Đilasa po minutu. Ako ste se pitali zbog čega je baš Vesić na ovom položaju, šta je to što ga izdvaja od ostalih podjednako vrednih pominjača Đilasa, evo konačni odgovora. Niko nije u stanju da toliko puta izgovori Đilas. Konačno je u nečemu Vesić prvi čovjek. Voditelj emisije, gospodin Fokus, pokušao je da skrene razgovor na neku drugu temu, da proba da dobije neki odgovor koji nije Đilas. Ajde da ne pričamo više o Draganu Đilasu. Onda vam je jasno zašto sve ovo. Teče nam neumitno vreme. Ono zašto oni vezuju to što kažu da neko mora da odgovara zbog rekonstrukcije Trga Republike, konkretno, znači da vas pitam, jesu li kocke one koje odgovaraju projektnoj dokumentaciji ili ne? Pa naravno da jesu. To su čiste granitne kocke. Ali znate šta je problem Dragana Đilasa? Nije ni čudo što ljudi izbjegavaju da se druže sa Vesićem, jer sa njim nema o čemu da se priča. Izbor tema je prilično uzak. Mislim, ima ih samo dve. Đilas i Dragan Đilas. Zamislite samo kako izgleda jedan običan Vesićev dan. Krene Vesić ujutru da prevrne neku kocku na trgu, ali ajde pre toga da se vrati do pekare. Kaže mu pekarka, dobro jutro, izvolite. Naravno da je dobro jutro, jer Đilas nije na vlasti. Daćete mi burek sa sirom. Koliko grama? 250, nisam ja Đilas koji se toliko nakarao da svaki dan možda kupi pola kile. Može jogurt. Mali ili veliki? Mali, to samo Đilas može da pije veliki jogurt, jesu i prihodi njegovih firmi veliki. Jel jedete ovde? A normalno da jedem ovde, pa nemam ja 10 stanova kao Dragan Đilas. I zašto me tako gledate? A nije vam smetalo kada je za vreme Đilasa mogao da se kupi samo prazan burek? Jer Đilasa nije interesuo da se napuni burek mesom ili sirom, samo želo napuni svoje džepove. Izađite napolje. Pa da, znate šta? Dobro je poznato da Vesić voli da se privali svakome ko je na vlasti. Možda je on nešto predosetio neku promenu, pa sada spominje Đilasa, jer će sutra, ako slučajno Đilas dođe na vlast, moći da se prišljamči i kaže, ljudi, pa ja sam uvek bio vaš. Pa se ne sjećate kako sam pričao Đilas, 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 i kad se nije smelo. Mogu budem zamenik za nešto.